Нашли смо их. Ту су. Поздрав свима. Данас смо покушали да нађемо Мархелу Ескуленту Смрчка. И погледајте шта смо нашли. Али то није све. Имамо и други адут за данас. Другу пуну корпу Смрчака. Нешто више о овој прелепој гљиви погледајте у видеу који следи. Мархела Ескулента, pravi smrčak. Vremenski uslovi su pogodovali i nadali smo se da ćemo ih danas pronaći. Međutim, ovakvim primjercima se zaista nismo nadali. On se od ostalih smrčaka iz roda Мархела razlikuje po tome što su mu alveole malo okastije i dublje. Za razliku od koničnog kupastog smrčka i stepskog Мархела stepikola. Ova gljiva je vrlo varijabilnih boja. Od potpuno žute, preko okjeraste, do skroz tamne, kao i varijetet vulgaris. Gljiva je, kao i sve gljive iz roda Мархела, potpuno šuplja. A sad ćemo ga otvoriti. I za razliku od stepskog smrčka, drška mu je do samog kraja, odnosno do spoja sa miceliumom, takođe šuplja. Gljiva je uslovno jestiva kao i sve gljive iz roda Мархела. I za razliku od stepskog kojeg nalazimo na utrinama, livadama i zapuštenim voćnjacima, njegovo omiljeno stanište su šume sa puno jasena, gloga, trnjina, šiblja raznoraznog. Pogotovo voli da plodi u blizini borova. Na samoj granici jasena i dvoigličastog bora, gde smo i pronašli ove prelepe velike primerke. Rekao bih da smo ih našli u pravom momentu, jer za koji dan oni više ne bi bili upotrebljivi. Da vidimo šta imamo ovde. Giromitra. Giromitra je otrovna gljiva koja sadrži giromitrin. Kao što vidite, deli stanište sa smrčkom i vrlo je slična. Sad ćemo je preseći. Znači, nema šuplja, nego je izmoždana. Ovo je dosta sitan primerak. Pronađen je na samom rubu između jasena i dvoigličastog bora. Što znači da je iz edicije Gigas. U Čistoj Belogorici raste Ticinijana.
koja se za razliku od ostalih spoj šeširića i drške. Obično je meso šeširića se odaljava od drške. Dok kod ove sekcije gigas je ka držci. Šteta što je ovako sitan primerak, pa ne možemo biti sigurni. Za eskulentu važi to da je još izmoždanija od ovog, od ove vrste giromitre i bezana je za čisto četinare, plodi na većim nadmorskim visinama. Ovakav primjerak prvi put nalazim. Ne mogu biti siguran tačno koja je vrsta, ali je svakako iz roda giromitra.